Stoji, šta hoćeš? Dobro, jer da ti je, da ti je mala ovo ti se dizala. Divim tebi, aj ti. Sad ću, ne mogu brže da ovo postigam radnu temperaturu. Deki, vićeš kako meni stoji odijelo, kunim ti se. Evo, svako mi je malo. A? Evo meni. Ovo nije. Možda jes malo. Sam nemoj ruke dizati. Dobro, sve nam još na stanu. Hvaću se ti, okej. No da, dobro mi se ono, zategnuto, ali ne mogu da se kriče. Ha? Zategnut sam ko pratička, ali mogu da se kriče. Šta vam kaže, danas je posebno dan za vas. Da. Ja nisam da što ovo ne tako lako malo zategnuti, nego da vam da. Slim fit VIP, ova sto postaja Đole VIP kralju. Đole VIP kralju radio košulje. Ovo diš, ukći gala što će biti. Unutra se spremno se stavio, tamo si ustavio. Da, skloni crni stup. Malo treba sako biti veći u pričku mati. Jel da? Pa jest, za broj možda. Ne, vi mislili biti rukaj, nemam pojma. Biti za broj, ali može to proći. I meni je tako isto. Izbaciš ovako malo košulje, ako može se. Ima za otkopčati sako. Imaš. Ovo je malo otkopčaj, Boga. Što što? Sako otkopčavak? Bari jedno dugo. Normalno, ne može zašiveno. Više, to je više rakfore. Što da nisi? Nisam pano čarak. Pa doneo bi te ja, jebate. Ne, nego... Da, ne, šta ste ti, jesi mislio kravatu ili mašu? A ne, ali uvijek ću sve bolje, to je neko ko... Maša mi je kao konova. Ja u životu nisam ni jedno ni drugo nosio. Ja mislim mašnu jednu, ne mislim na glopu. A vi ste su mi ti pao? Da. Kad je bija izgledala ponuđene, jer je bile ko mrtvačke. Pa, a ovo je ko sandišle. Da, ljudi, kako meni ovo stoji, ja izgledam kao neki glupi kondukter u ovo. Još grubio duđu ono njegovo odelo i da nam pakirujem autobus. Malo me posjećaš na Stipu Mesića. Pa baš ko neki usavni političar. Pa jebi ga. Sreća frizura se malo izvlači. Pačar velike za jedno, broj dva, brate i široke, pa a ovo mi malo. Pa mjerili, brate? Dole su za noge tamo. Izmjerili me, vjeruj mi, znaš kako su me mjerili? Ja mislim da kurac zna koliko mi je, kakve mi je mjere svaki uzak. I druže, i onda dođe prvo malo, pa veli, pa usko. U, gilje su top. E. Top su uvijeci, pa. Da. Ko što ću eksplodirati, brate, nekako se sanjati. Nisam trebao jesti, pa da. Ko ja jeo? Jedni pizzu, jedni krepce. Gulo se ko žaba. Helikopter. Jao, tamo nervoza, stres. Neke žene išle na frizuru, neke nisu. Au, da. Ozbiljno, a? Au. Dino, znao ti meni staviti ovu laptop mašinu na probu? Sad će ne mogu nego šta će. Mama, ne, sako jebem u mamu i sakou. Viš kako tebi lijepo hlače stoji, hlače košu. Ma da. Ali mi je previše zategnuto, znaš. Ali ljepša je tako kad je ustijao. Da. Je, to jest. Ja sam ovo će tebe, ovo... Da mi ne landara nigdje. To sam ja, ali vidiš kako mi... Vidiš kako mi lače. Moraš skopćat u filicu. Šta moram? Još ovo jednu drugu. Da. Od diću ga, druže, ugušit ću se. Ne može ovo tebe... Čekaj, produžit ćemo. Ti sunce, žena mi vrati glavu izmjeri. Kaže, najveća glava ovaj glavu.
Ginisova knjiga, rekao. Tako izmjere i da nešto, ali znam ja, ja, brate, sam te sreće, ja kad budem umro, meni će grob mali. Neki kurac će biti 100%. Dođi. Niš ljudi ima materijala da sačuma. Dozvoljno. A gdje voli te kurac, kuvim, vidim da se ženiš, evo. Ovo, brate. Vjeruj, mačecu, ti ste stojit koji oni tvoji svaki. Normalno stojit, šta? Ovo bi trebalo biti užio ša, sanko. A ne bi tebi stojalo uže, lače, bilo bi malo... Da, bilo bi. Verko bi kupio i Marka, može reći. Ja, isto. Ono su najjače. Isto bi bilo, vjeruj. Brate, ovo je... Ne mogu... Kako ti ne znaš Dino oko toga? Nije da ne znam, malo konju jedan. Nije da ne znam, vidiš ti koliki mu je vrat. Znam, brate, ali... Šta Zola radi? Dajte malo ladnoga pića da nazdravimo. Da jebote, da. Slane jebote, ko da idemo na... Da nam flaš. Idemo trezim da gađam trezan jabuku. Aj jebote. Si zglomiru. Čo mi je ovako, Dino? Gađa, duže gađa jabuku nego što je svadba bila. Dino, uzmi malo slobodno ovo KFC-a i ovo. Druže, pogodio iz prve strele i nije pala. I kasnije gađaj, gađaj, ne moću pogoditi, jebala mamu. Sve okrzne mi upalo. Ja uz onaj, onu strelu i rukom drn. I ko je Filip Đukić. Da. Ja te zateže, ali dobro ti stoji. Da, on treba ovo potrefiti. Sad kad budete gađali, pravite se ono da ne gađate, nego kao slučajno, kao naš. Da, kao da ne ispadne na nas ciljate, nego ono kao, ajde, bez veze. Da zre, da se napijemo, dobro, da probamo ove kurece. Helikopter, helikopter. Dobro je, da te zateže. Da, zateže, nego jebe mamu. Dobro ćemo je... Ovo, prava, ono, bivša juga, ono, u onim... kao recepcioner u državnom. Ovo je hotel, kako se... onaj... Pravi, hotel Beograd, Moskva. Moskva, Moskva, da, ovo je Moskva. Ali ljepše ti... Dobar dan, izvolite. Do mamu. Viš kako njemu dobro mu i lače i svako tamo kako... Ali ne bi tebe ovako stajalo lače, da ovako tebe nisti, ne nosiš to. Ne bi da su mi na užel. Znam, a ti breku, ja mogu ga ja isto kad ti kad. Ko peder sam. Vjeruj, da, imaš li vlažno. Mogu ja njemu čučati, ko šiveno pravo. Mene su mene i sudnijeva baš. Svet je tamo kako to je. Crveno ti dali kravatu, meni crveno. Ja sam crveno tražio. Ovakav sam bio na moturi, brate, pre 10 godina. Slično nešto. Zašto mi niste vezali vašu ovu kravatu u pola, ko znao da vidi? Čekaj, nije bolje od kravatu nego mašina, jel da? Ne znam, meni je okej mašina. Modernija mi je nego kravata. Helikopter, helikopter. Zavisi u čemu se bolje osjećate, šta kako. Ma da, skidaj mašno ovo, kinder pingvi jebam.